tuga je dominantno osjećanje koje provejava ulicama, sokacima i žitnim poljima u Starom Gradsku kod Lipljana. Tako je već 17 godina od zločina u kome je život izgubilo 14 muškaraca, među njima i jedno maloletno dete. Ne bi tuga bila manja, nikada bi se znalo ko je zločin naložio i počinio ga, ali bi bilo lakše i podnošljivije ići dalje. Tišina je postala deo života u Starom Gradskom od tog 23. jula 1999. Na svojim njivama, tokom žetve, ubijeni su Milovan Jovanović, Jovica i Rade Živić, Andrija Odalović, Slobodan, Mile, Novica i Momčilo Janićijević, Stanimir i Boško Đekić, Saša i Ljubiša Cvejić, Nikola Stojanović i Miodrag Tepšić. Svedoci koji su ih identifikovali kažu da su zverski masakrirani, da prizori iz kasapljenih tela ne mogu zaboraviti dok su žive. Uveče niko nije to očekivao da će se desiti. Kad smo čuli ovdje u selo, to je zanemelo selo. Lelek je nastao, gore se otići ne može, ništa se preduzeti ne može, noć već pada. Jako teško bilo, ne znaš da je više tama od tuge ili je tama od noći. Tako da je jako teško bilo. Nismo mogli da odemo ni pred zoru, ni preko dana, jer su blokirali odmah put iznad sela. Nisu dali pristup kvor nikome gore, dok nisu raščistili oni sve svoje poslove. Tek posle podne, negde oko 4 sata, su nam obezbedili pratnju, te smo otišli po mašine da doteramo, kombaj, traktore i ono žito što je bilo na prikolicama, na traktoru i tako. Kad smo otišli, tamo je bilo još jezivije. Sve je bilo, traktori su bili i kombaj, traktor i druga motokultivator sa prikolicom. On je bio dole jedno 100 metara u njivi, gde je mali Novica. Na stado izgleda, on je na prikolici bio i dole je ostao traktor u njivi, a ovi su bili sakupljeni tu. Na mjesto gdje su izgnuli, gdje su bili sakupljeni, tu smo pronašli mozak. Mozak nismo mogli da ga sahranimo jer u tom metežu zaboravili smo ga. Ali otprilike znamo da je čiji je i sve, ali nismo mogli ništa uraditi. Jer posle kad smo išli na prepoznavanje, onda smo vidjeli od koga je taj mozak, kome je glava razbijena, ko je rasečen. Milovan, ovaj jedan momak što je bio iz Topličana ovdje, pobegao je otuda iz Topličana i za njega u nesreću je to opet otišao na kombaj, poginuo. Bio je rasečen od Donje Vilice. Ljubica Živić izgubila je dva sina tog julskog dana. Skrhana tugom više nego starošću, okružena fotografijama svoje dece, pati i seća se. Kaže da je zapravo četvoro dece izgubila, jedno kao bebu i još jednog sina nesrećnim slučajem na poslu. Dve godine kasnije ubijeni su i Jovica i Rade na žetvi. Zauvek je zavijena u crno. Ostalo je devetoro unučića bez očeva. Samo ona zna kako joj je sa tolikim bolom. Devetoro siročeta imam. Pa nije to lako preživjeti u ovoj situaciji da se podignu. Snaja nijedna nije radila, nigdje ništa, tanga. Moja duša zna, ja sama kukaj. Pa vidi u djeca koliko kukam, pa me ovako mole. Molim te, baba, nemoj da kukaš. Mi ćemo sve. Ali, dosta sam izdržala, više ne mogu. Porodica Janićijević izgubila je tog 23. jula njih četvoricu. Slobodana, Mileta, Momčila i 17-godišnjeg Novicu. Slavica Popović ostala je tako bez dva strica, oca
i najmlađeg brata na pragu punoletstva. Meni javljeno iz Srbije u 3 sata izjutra, gde mi saopšteno da su stradali. Međutim, ja znam svog brata koji je non stop išao sa mojim roditeljem, sa ocem i sa stricem. Pitala sam je li Novica. Rekli su mi da. Ja sam počela kosu da čupam, da vrištim. To je strašno. Ne možeš da opišeš nikom. Jedino onaj ko je doživao tako nešto. Pa na groblje idemo samo za zadušnice. Ovako, kad god nekad poželiš, kad bi volela, otišla bi, ali ne smem. Ne smem zato što groblje se nalazi van sela. Bez pratnje ne bi smela da ide. Ja ne bi smela, ne znam, ostali, ja mislim da i oni ne smeju, zato što i dalje je strah velika u nama. Ipak smo otišli do lokalnog groblja gde Dragan Torbica često odlazi ne razmišljajući o opasnosti od zaostalih kasetnih bombi i mogućih provokacija. Grč steže želudac pri pogledu na korov koji obavija grobove, jer opasnost koja preti ne dozvoljava da se dolazi često kako bi se održavalo groblje i, još važnije, odala pošta stradalima. Na samo 10 metara odatle lokalni Albanci uživaju u modernom akvaparku uz glasnu muziku. Kao da jednu i drugu stvarnost dele okeani i vekovi. Ja redovno dolazim ovde, očistim ovo sredim, odem i na neke tamo grobove gde mogu da stignem da očistim, da poprskam, ali nisam naišao ni jedan put na ništa, mada ih je bilo postavljeno. I od skoro pre, možda mjesec i po dana, je pronađena jedna u tom donjem delu, pored groba. Prijavljeno, došli su me, aktivirali je izgled. Samo nije to bilo taze podmetnuto, to je podavno izgledalo. A šta je podmetnuta? Podmetnuta je bila jedna bomba. Bomba? Da li je bomba, da li je neki eksploziv, jes, uglavnom su ga uništili. Iako je na prvi pogled sve uobičajeno, život u starom gradskom pun je izazova. U ovom selu Srbi su nekada bili većinsko stanovništvo. Danas je sve više novih luksuznih kuća koje niču pored starih, skromnih. Nove komšije, Albanci, nisu raspoloženi za razgovor i kamere. Dobar dan. Dobar dan. Možemo li malo da popričamo? Ne možemo. Zašto? Pa. Zašto? Ne volim mi svi. Mi smo čuli sve najlepše o vama. Dobro, ali ne volimo od kamere. Hvala vam puno. Brige i prepreke za Srbe starosedeoce su brojne. Kad se setimo ovde, sednimo desetinu žena, pa plesemo, pa deca oko nas, pa sad nema. Ni deca, ni žene. Puste ulice. Jeste. Tako ti. Baš je ona imala dosta ovih drugarica njenih godišta. Jeste, sad samo ja i ovdje na komšika i još jedna dole. 3 naš tako u te godine. Ovo drugo sve neko mreo, ali više su otišće. Čega nema dovoljno? Deca. Teško. Teško. Prvo bezbednost, onda ekonomska situacija, finansijska. Ima ljudi koji su bez posla, ima ljudi koji rade, ali većina je bez posla. Ima mladih koji su stigli, koji trebaju sutra da zasnuju svoje porodice, ali nemaju mogućnosti, znači nemaju pre svega posao. Pa, Boga mi smešta, jer su sve ove kuće dotrajale, stare kuće. To treba da se renovira, da se nešto obnovi, kako bi ponovo počeo neki život. Ali, dosta teško. Bez posla ništa. Bez posla ništa. Džaba. Teško vam je kad dođete, kad vidite ovo sad ovako? Pa, teško. Teško. Ovo je bilo lepše, sređenije, ali sad vidite kako je to razrušeno i... Naviru sećanje, emocije. Da.
Tu ste proveli detinjstvo. Jeste. I izlasci, i udaja, i sve je odavde pokrenuto. I lep život, lep komšiluk. Stvarno smo lepo živeli. Ovde ova ulica je bila, čini mi se, jedna od najboljih. Tako je bilo lepo druženje, sakupimo se. Mlade devojke, momci, stare, mislim, strašno je bilo lepo. Mnogo smo lepo živeli, lepo smo imali komšiluk, lepo je. I odjednom nestane to sve. Mnogo je teško. Posle 99. više to nije bilo to. Nije. Nije. I pucnjava, svaki pucanj, zatreseš se, uplašiš se. Ja u Gračanici koja ja živim, pa očekuješ da li je neki napad ili ovo. Oni pucaju za svadbe i veselja, ti plašiš se da je šta je, a ne ovde u koljeni sa svih strana. Stvarno je, to samo oni znaju. Ne znam se da li je teže onima koji su otišli ili onima koji su ostali. Jeste, samo. Samo treba da se slože Srbije. Mislim da to bude veća sloga, da to ne dele. Kad ne znaju zbog čega su ljudi otišli, ne smeš da osuđuješ nekog. A možda si ti taj krivac. To treba da shvate oni. A ne da osuđuješ prodao ili nešto. Treba da saznaš istinu zbog čega. I da bar na trenutak razumeš tog jednog. Da je bio u bolu ili ne znam šta. Mislim da Srbi treba da se slože konačno i da se pomažu i da budemo jedinstveni i da to krene, da živnimo malo, da ne gledamo da li ti imaš više, ja nemam, nego da se to krene i da se pomaže. Dok posmatramo dečju igru u školskom dvorištu, teško je pomisliti koliko je nesreće zadesilo ovo selo. Gotovo da nema kuće koju je zaobišlo. Draganu Markoviću je 2004. ubijena ćerka Milijana. Mene je poginula i ćerka, ali to je bilo 17. marta. Tu kod mosta, mogu da vam pokažem i mesto gde je bilo. Reka Janjevka ima baš tu. Šta se desilo? Pa, to je bilo sve organizovano. Tu je čekano tog dana, Albanci nisu smeli da izađu niko. Samo koji izađe, znači Srbin. I čekali i automatom. 60 čaure je nađeno tu odakle je pucano od automata, a moja ćerka sa tog rođaka što je izašla na mesto. 3 metka u grudi pogođena. Koliko godine je imala? 23. Trebao sam da je pravim svadbu, a ja sam pravio sahranu. Da smo znali, možda i mi bi otišli. Nije loše, ali nema slobodu. Što ima da pričamo dalje kad znaš? Ako se zakasni u Kracanicu, misliš sve najgore. Ako se zakasni u Lapleselu nešto da vadi, isto tako, sve misliš najgore. Što ima da ti pričam kad živimo na tremu? Veliki strah se uvukao. Strah. Kaki nije bilo strah. Strah jednoga može od kuće da ne gaće. Kaže, ovde su ljudi stradali tokom bombardovanja, da su padale i bombe. Najviše ovde, pa je ne znam za više, ali je 22 izginuli od Šiptari. Ostalo nas vrlo malo, to šta znam. Teško je dosta, ali eto. Od čega živite, čime se bavite? Pa šta znam, tu socijalne pomoći malo primamo i tu otac malo pomaže nešto, tu po bašti, po njivi. Obrađujete zemlju? Da, pomalo. Kakva je zemlja ovde? Plodna? Zemlja je plodna, zemlja je super. Ovo selo je baš mnogo stradalo. Mnogo, najviše na Kosovo. Toliko malo selo, a toliko žrtava i toliko svega. Izgubili ste sestru? Da. Da, poginulo je. Mesec i po dana pre ubistva žetelaca na selo su pale NATO bombe.
Stradala je četvorogodišnja devojčica Dragana Dimić i još četvoro meštana. Nakon stravičnog zločina nad žeteocima, u selo su dolazili brojni zvaničnici, domaći i međunarodni, i obećavali da će prevrnuti nebo i zemlju kako bi počinioci bili otkriveni i kažnjeni. List Politika pre nekoliko godina došao je do poverljivog UNMIK-ovog izveštaja iz koga se vidi da je bilo mnogo tragova u istrazi, ali da konačnih rezultata nema. Slavica Popović je tek nakon višegodišnjeg insistiranja uspela da dođe do obdukcionog nalaza o ubistvu brata, oca i stričeva. Ja sam tad kad su moji stradali, mislila sam da je Kejfor došao da nas zaštiti. I otišla sam kod njih i rekla zašto ne pronađete počinioce. Vi to lepo radite, stranci ste, u mogućnosti ste to. Oni su posle mene svakih šest meseci, kako je Kejfor dolazio, specijalna jedinica, oni su mene dolazili da ispituju da li sam to nešto čula, da li znam nešto, dok ja nisam im rekla, udarila u sto i kažem, dok ćete vi mene već 10-12 godina ispitujete, dajte mi nešto, kažite da ste nekog uhapsili, vi to znate, vi ste krivi, vi ste bili zaduženi da štitite Srbe, oni tražili pratnju od vas. I onda posle toga sam dobila zapisnik, da, o obdukciji. To sam dobila pre nekih 6-7 meseci. Mešteni Starog Gradska, nekada najbogatijeg sela u ovom delu Kosova, sada za svega 2 dana završe žetvu. Obrađuju samo njive koje su tu uz kuće. Na one udaljene i ne idu. Noge su uzurpirane, nekima se ne može prići. Dragan Torbica vodi nas do mesta gde je zločin pre 17 godina počinjen. Do žitnih polja, natopljenih krvlju 14 žetelaca, zverski ubijenih i masakriranih. Sad je i put zatrpan i sve to. Inače, ovde je bio velika širina puta, no sad se posle rata sve se ovo zatrpalo, ne radi se. A gore su, i to je i preorano sve, tako da se maltene i mesto i ne pozna već prema šumi onoj. Da. Tu odatle su i ovoj njivi gde se nađe mali Novica gde je ostao. Sutri dan kad su oni došli, oni su zatvorili put ovde u Gradskoj, nisu dali nikome kvorije. Englezi su bili na Britanci koji nisu bili. Oni su bili, nisu nam dali ovamo pristup. Tek posle podne, kad su završili sa leševima, odvezli ih za bolnicu Prištinu, onda su nam obezbedili pratnju da preuzmemo mašine. Ništa drugo. Je li bilo tragova zločina? Pa tragova bili su, tragovi jedino što je bila krv se u tom delu puta gde su bili sokupljeni, krvi je bilo dosta. Oni su bili u ovu dole njivu, nedaleko, da završe tom čovjeku žito i krenuli su, oni su završili, natovarili žito, sve. I onda su sačekani ovdje u šumu. Sačekani su tu na putu, najverovatnije da su sačekani, pošto je onaj traktor ostao dolje, mali, ove su sačekali tu. Pretpostavlja se, sad koliko je to istina, ili su bili u uniformama, pa su ih zaustavili, ili neko dobar poznavalac, mada se poznajemo sa ovima komšijama svima ovde dobro, da su ih zaustavili, pobili. Je bilo svedoka? Nema svedoka. Nema, sad su to samo pretpostavke. I možda snimci satelitski. Kažu da je jedan Albanac video nešto od toga što se dešavalo. Znaš, to su priče da je on video i da je video. To su samo priče. Inače, zvanično, tačno podataka ne možemo. Niti smo čuli od toga čoveka da je on video, da li je video, da li nije video, nego sad prenose se priče. Kao sve se priče. Te bili su odavde. Stvarna istraga. Onaj ko treba da vrši istragu, ne vrši i nema. Svakog dana te poseti nešto na brata, na oca, na strica, na
obavezno, znači bilo to u pokretu, u pesmi, u, ne znam, i uzmem sliku, ljubim, ne znam drugo šta da radim. Tuga je sve veća i veća. Tuga za bratom, ocem normalno, stričevima, prijateljima, čini mi se da je sve jača. Pogotovo kad znate da niko nije uhapšen od počinioca, da se oni šetaju slobodno, da mog brata nema, još veća. Kada bi se otkrila istina i kada bi pravda bar na neki način bila zadovoljena, čini li vam se da bi bilo lakše? Pa ja mislim da bar malo bi. Jeste nedostatak, njih nema, ali osjećalo bi se možda malo lakše da znate da je taj počinioc koji je to odradio, koji su to više njih bili normalno, to nije samo jedan, lakše bi bilo. A hvala Bogu, to bi bilo lakše za, ne samo za porodice, nego i za celo ovaj srpski živalj ovde što živi. Znači da ima pravde. Da nisu džabe priče pravnika o pravima čovjeka, o zločinima, o kažnjavanju, nego da ima nečega. Ovako, narod ne veruje u to ništa. Mi što nismo učili prava, vidimo da ih nema. A ne oni što ih, jer ih oni isprovode i krše. Ti što su učili ta tolika prava. I pišu pravilnike. Pravda i dalje nije dostupna. Istina o zločinu nije otkrivena. Život, kakav god bio, teče dalje, a starogradsko pamti veče strašnog 23. jula, kada je nebo, kako kažu, bilo crnje od tuge, nego od noći.